Dosadan ovaj eho. Dosta ponavljanje. Kako sad da pronađem put do južnog pola? Kupi kola. Kakva je ovo lampa? Protrljati 3 puta. 3 kruta. Zadatak je da vam ispunim 3 želje za 1 minut. Vreme je novac, zato počnimo odmah! Duše. Mislim kad bi ovaj eho već jedno prestao. To je bila vaša prva želja! Druga želja? Mislim, čekajte, treba mi malo vremena. Vrlo dobro, dobili ste još ekstra 10 sekundi! 9 sekundi, 8 sekundi, 7 sekundi, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Ajmo, devojko, idemo, ajde, brže! Vaše ekstra vreme za drugu želju je isteklo! Hvala! I ostaje nam još treća želja! Da li će Crvenkama uopšte uspeti da iskoristi treću želju? Samo hrabro, devojko, pa publika je uz vas! Idemo! Vreme! Sad! Želim da nađem put do bake. Vrlo dobro! Vaš put do bake nalazi se u ovom pravcu! Svima bilo je zadovoljstvo raditi sa vama! Duše! I tako je Crvenkapica krenula u pravcu južnog pola. A pogledajmo šta se za to vreme dešava u bakinoj kući. Mangupe, što ni
si dao ga? Dejo! Ha, baba, daj glavu, baba! Dejo! Baba! Daj, baba! Daj glavu, baba! Daj! Dejo, mangu pesto ne dade go. Idi bre, baba, nisi normalno, uplaši me, čoveč. Vidim, dete. Idi, baba. Joj, uplaši me. Ludila, čoveče. Ha, baba! Daj glavu, baba! Ja sam strašni vuk. Molim. Baba! Ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti. Baba! Ne čuje baba, sine. Kažem, ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti, babuško. I sad ćeš vidjeti svoga Boga. Baba, daj glavu, baba. Mol ti to meni pretiš? More, slušaj, Džukelo, jedna sad ću ti pokažem. Znači tako, baba? Tako, tako. Jo! Baka Mrazo, ja sam Crvenka, ba! Nemoj, Baka Mrazo, pa ja sam tvoja Crvenkapica! Zar ne vidiš? Pa to si ti, Crvenkapo! Jeste, bako, ja! Jao, jesi stigla, dete moje. Jesam, bako, mislim, sludilo da ti kažem, pazi, ej! Dobro, slušaj me. dete. Šta? Poslao deda neki paketić za mene. Jeste, bako, jeste, evo ga ovde. Bako, slušaj, mislim, sludilo da ti ispričam, pazi ovako, ja sam izašla iz kuće da mraza i onda me je vuk, krenuo da me juri i ja sam onda utrčala kod ona 3 praseta i mislim, haos, ono ludilo, oni prasići su fenomenalni bili do jednog trenutka, onda su poludeli i prodali me onom vuku i onda, Ljubečina, a tu tek pa fenomenalno vuku. I onda sam ja zeznula vuka. Bako, to je vuk, Bako. Halo, bre, šta? Vidjela sam Pa vuka. šta ti si poludila, bre, glupačo, histerična? Pa šta se dereš je? To je vuk, mislim, Bako, to je vuk, Dobro, dete, sedi da se ne ovladi sarma, ajde. Jao, Ajde. preferiram. Pa jeste poludili, bre, šta me, bre, ljudi?